Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Ja sam Radoslav i u današnjem videu vidjet ćete prvi pravi dan vršidbe kukuruza. Znači vidjeli ste onu probu, a danas definitivno krećemo pa ćemo da vidimo kakvi će biti rezultati i kako će ići posao. Evo, kao što vidite, sezona je totalno luda. Mi vršemo kukuruze. Evo, ovo je domaćin, a vrše se suncokreti, još je žetva u punom jeku i tako da je ovo baš zanimljivo. Radi se i suncokret i kukuruzi, ko šta stigne. Mi se nadamo da će dobro ići. Danas nam je plan da uradimo nekih 10-ak hektara. Ima čovjek, sljedeća mušterija, hoće da vuče kukuruze kući. Kum će da vuče na silose, a ja ću da vidim moje pored od te sljedeće mušterije što budem radila. Ako je mala vlaga i ja bi to uradio, da se ne vraćamo u ovaj deo atara. Evo, stiže još jedan poljoprivrednik. Njega ste već gledali kod mene u klipovima, znači ne bih ja to više najbolji poljoprivrednik u našem kraju, ali evo vidite, sad je nešto nije oduševljen. Desi, grofe, lorde, šta kažeš? Kakav je suncokret? Pa bit će možda 70%. Od normalnog prinosa? Da, od proseka, očekivanog, ne od normalnog. Je li bilo negdje da si zadovoljan baš? 2-3 jutra. Znači isto koji kod mene. A to je ono na 85%, 90% kažeš. To je bilo, ovo će biti sve slabo. Baš slabo. Šta kažeš što mi krećemo kukuruze? Pa vidim baš drago mi. I tu se vidim, očekuje dobar prinos, a? Pa ne znam, evo, kum neće da kaže ništa, za sad još da vidi prvi krug kako će proći, pa će onda da procenu. Ja mislim na Jarošeku tamo. Jesi čuo da je tamo padala kišulina s Stravota? Da, možda verujem. Juče? Da, 50 litara palo. Stvarno? Poplava tamo. Ja bio juče. Odneli puteve, kažu njaka uopšte, ne može doći do njiva. Da. Cirkus ceo. Bilo 2-3 kapi noći. Da. To je preksinoć bilo. Ništa, sad ćemo da imamo mire kad dođe, pa ćemo da imamo prvu neku procenu. Ja jutro šišu. Evo vidite, sada me tu i doktor Šale, sad smo se baš okupili trust mozgova. Ovo sad ako ne donesemo neko rješenje da spasemo poljoprivredu, nećemo ništa. Ovdje nam je, ovo je, inače kum Baćika, on je poljoprivrednik iz Nemačke, ona može ta podeliti zapadne iskustva, a mi smo ovdje ovi domaći. Sad će da imamo šta Mire, tu rotacija, verovatno pun bunker. Ne verujem da je zaboravio opet da ugasi. Opet ćemo 12.000 platiti rotaciju, ne vredi čovječ. Kod njega. Po ovim čokovima rekao bi da ovdje ima kukuruza. Sad, da li ću baš moći po čokovima da pretpostavim. Ova njiva ima oko 55-6 ari i ja očekujem da bi ovdje moglo biti od 4,5 do 5 tona. Tako mi izgleda. Ovo mi izgleda dobar kukuruz za ovu godinu. Sad vidjet ćemo moju procenu. Evo, pored je ovaj postrani kukuruz, vidite, njemu ako se desi, pa ne znam, možda, šta ja znam, drugi silazak Isusa na zemlju možda se spase. Šta misliš, koliko ovdje može biti? Evo, doktor Šale možeš proceniti. Jedna mala bala kad ga pokosi zelena, ali duži je što će kukuruza. Dobro, probao je čovjek, nije uspelo. Misliš? Jebi ga. Pa najbolje se vrši svoje porodnici koji se izgleda. Pa jeste. I jedna spod, idem u svoju porodnici i šta ja znam. I kad me čuješ vrši 5 kila odreda, znači se pokrije. Ovo od jutra te toliko jebeti se proputao obrodilo. Normalno. Ništa. Hoćemo i vi. Ajde, čao. Nije to vrši. Baćikino? A tamo imamo dorodice. Da. Dobro. Važi, vidimo se.
Ajde, čao. Izgleda nema baš 5 tona, ali oko 4 tone. Moram se popeti da vidim bolje u prikolici kako izgleda. Nema, ipak pretero sam možda 3,5 tone. Ništa, uglavnom počeli smo pa vidjet ćemo. Ali samo dlaka ima više. Sad da li je po papirima tako ili nije, ne znam. Vidi, ovdje sa Simom proizvodili geometra, tu sa Slavicom. Tu sam ja malo ušao u njih ovako. Pa kažem ti, dlaka pokazuje mi da ima više, ali vrlo malo. 1-2 ara, pop. Ako čupe, ti znaš kakav je Željko. Da. Ajde, stani. Evo, ovo je moj kum, on je inače vlasnik njive, Dobroslav Pejaković. Sad ćemo da čujemo koji je ovo hibrid, kume, kad smo sejali, kako si zadovoljan? Ja mislim da smo 3. aprila sejali. Inače, kukuruz je dekalb, s kojim sam jako zadovoljan. Ovo je 50-68, je tako? 50-68, mada sam teo 50-75, ali nije nešto bilo je malo, nije bilo dovoljno, pa nisam hteo da... Nije moglo se nabaviti? Jes, inače zadovoljan sa dekalpom, imajući u vidu na ove godine sušne, opet mislim da je dekalp daleko bolji kukuruz. A šta misliš o cijeni semena dekalba, malo je velika, a? U svakom slučaju jeste, ali šta da radimo, tako je, možda će oni imati malo sluha za nas, da nas malo obraduju, da malo spuste tu cenu. To bi bilo pametno. To bi bilo to, ako... Koji prinos očekuješ i čime je bio zadovoljan u ovako sušnoj godini? Pa šta da kažem, ja mislim bar jedno 2,5 do 3 tone po jutru? Po katastarskom jutru, da, jeste. Što bude više, šta da kažem, na ovu godinu koliko smo imali kiše, evo juče je pala kiše dole na jednom mataru, 50 litara, 48 zarez nešto palo kiše, a ovdje nije se, evo vidite, samo pokupila prašak. Da, evo vidite, radimo normalno. Verujte, eto tako je. Šta da kažem, na ove godine moramo prelaziti na neke druge kulture koje su malo na pšenicu i na repicu i šta ja znam. Evo sad sam baš došao iz Nemačke pre 2 dana i gore uljana repica je preovladava, gore je velika vlažnost i repa je jako dobro uspeva kod njih. Evo repica već ima možda neki 5-6 cm. Znači već posejana? Već je posejana, nikla, tako već. Pazi kume da ovaj naslišta ruku, ubaci ove klipove. Eto, čuli ste, znači Pačika je zadovoljan kakva je godina, ali definitivno nema šanse. Ovdje nikakve zarade biti neće. Evo, posle 20 nešto minuta rada i Mire završava i drugu njivu. Znači ovdje ima neki 72-3 ara. Vidite koliko ima u prikolici, kad ovo iskipuje bit će skoro puna. Uglavnom, znači ukupno će biti urađeno nekih 1,25 hektara i to bi trebalo da bude skoro puna pronarka. Šta ja znam, generalno nije to tako ni loše, ova njiva mi se čini da je bolje bila nego ona prva, ne mnogo, ali bolje je. Uglavnom, eto, čuli ste, domaćin je zadovoljan. Ovo je inače jedan od najboljih delova našeg Krčedinskog atara, kako da kažem, ovdje je najbolja zemlja, druga najbolja, tako da ja nisam oduševljen zbog toga, ali u ovakvim godinama je totalno nebitan kvalitet zemlje, bitan je samo pravilan raspored padavine, kojeg naravno nismo imali. Evo vidite, nije baš puno, ali moglo bi biti jedno, šta ja znam, možda 8,5 tona, zavisi kakav je hektolitar, kako je kvaliteta zrno. Ako ima 8,5 tona, to bi, znači, bilo nekih oko 6,5 tona po hektaru, što za ovu godinu i nije tako loše.
Ovdje sada vidite, prešli smo na kumovu treću ili već četvrtu njivu, treću njivu. Generalno on je rekao da je hteo da seje 50-75 dekad, da je dobio samo 50-68, ali da eto, on je zadovoljan s ovim prinosom. Moje mišljenje znate, ako pratite moj kanal, mene prinos nešto veliko ne zanima, mene interesuje profit od ovog posla, znači ja ovo radim, počeo sam da radim ovo iz ljubavi, međutim sada je počelo jako da me nervira, tako da sad radim iz profita kojeg više nema. Ja sam zadovoljan ukoliko imam bruto nekih 140.000 dinara po jutru ili nekih 240.000 dinara po hektaru. Onda sam zadovoljan i to je otprilike u proseku na svim kulturama, znači može neka manje, neka više, ali uglavnom to bio neki prosek. I ja sam sa time onda zadovoljan, to mene zadovoljava. Ove ostale, nebitno mi je da li imam 15 tona kukuruza, 10 tona pšenice, ukoliko su očajne cene, ništa mi ne znači, ili ukoliko su dobre cene, a loš prinos, ništa mi ne znači, ja to uopšte ne gledam. Znači, ja gledam striktno prihod. Što se tiče ove godine, nema teorije da se izađe na te moje očekivane prihode, tako da ja sigurno neću biti zadovoljan. Što se tiče nekih prinosa kod nas, to sam vam govorio isto u klipovima, što se tiče kukuruza, to vas zanima. Znači, kod nas je neki normalan, prosječan prinos nešto preko 6 tona po jutru ili nekih 10,5 do 11 tona po hektaru je prosječan prinos. Dobar prinos je kada imamo 12 plus tona, a kada imamo 14 plus tona, to je onda vrhunski odličan prinos po hektaru suvog zrna naplativog i onda naravno time su svi zadovoljni, naravno ukoliko se opet postigne, što se mene tiče, ukoliko se postigne ona zarada o kojoj sam vam pričao. Vidjet ćete dalje detalje, mi sad ovdje kumov ovo završavamo, ja ću ići na merenje, vidjet ćete šta se tu dešava, a posle ćemo preći na moje njive. Evo, bio sam malo izašao, pričao sam telefonom, pa vam nisam snimao, Mire je ovo opajao. Znači, tačno 3 hektara imamo, vidjet ćemo koliko je vagnulo, ja se nadam da ima 19, 18, 19 tona, zavisi kakav je kvalitet zrna. Uglavnom, nije katastrofa, otprilike polovina je normalnog prinosa kakav mi inače imamo, znači 50% šteta. Vidjet ćemo sad kad izmerimo najposle. Nastavljamo dalje žetvu. Mika ide na drugu njivu i sad će tamo raditi, ovaj čovjek vuče sebi kući. Nadam se da ću stići bar nešto da snimim, pošto Mire nešto jurca, kao da smo u nekoj jurnjavi, pa da ne stižem ništa da snimim. Ali ima i gde lošiji. Evo vidite, iznenađujuće je dobro vagnulo, znači da je dobar hektolitar i sad po ovome ima tačno 6,5 tona po hektaru. Evo vidite rezultat, znači vlaga 13,65, 74 hektolitar. To izađe ovim našim oko 37 meteri po jutru, tako da mislim da će gazda biti zadovoljan. Evo, stigao sam na moju njivu. Mire i Mika ovdje su počeli da rade, tamo su radili 1,2 hektara uslužno. Sada malo radimo moje, ovo bi trebalo da je suvo, ovo je dekal 47-12, ali slabo tu ima ovih čokanja, tako da, kao što sam i sumnjao, neće tu biti neki sjajan prinos. Ja bih na ovoj njivi bio zadovoljan sa 3 tone po jutru ili nekih između 5 i 5,5 tona po hektaru, s obzirom da ovo nije neka zemlja. Vidjet ćemo šta će na kraju vaga pokazati.
Meni također nije bio plan da sejem ovaj dekab 4712, njega, to mi je bila neka 4. ili 5. varijanta, znači prva varijanta mi je bio 5016, koji me je prošle godine oduševio, znači izuzetno niska stabljika, jako lep klip i vrhunski prinos, čak i na lošim njivama, tako da sam taj pokušao da nabavim hibrid, međutim to nije bilo moguće zato što tu nešto ovi muljaju uvoznici, uvoze neke bez veze hibride i nestalo je, tog dekaba je nestalo još prošle godine u septembru, tako da to nije bilo moguće da se kupi. Evo, kipujemo u hodu, kukuruz se onako dosta u fucu, otpali su sve vrhovi, ali prinos će izgleda biti preko 3 tone po jutru, tako da izgleda ću biti zadovoljan. Mire naravno tera, to je stari ekspert. Odmoran je sad. Odmoran je, da, nije radio 2 mjeseca ništa. Ovo što je, ovi 5-6 dana što je vrlo po 2 sata suncokret, to ni ne računamo, a Da. što to ništa nije radio. Vidjet ćemo ga preksutra kakav će biti. Uglavnom, ako neko ima neku tako tetku neudatu ili nešto, da znate, mi smo rešili, Mire, propalo nam je ono s Albanijom i ako ima neka varijanta, slobodno se javite. Ne treba mira, ne tražimo ništa, samo da se volu i da se vidi gde bi živeli i šta ćemo s decom raditi. Onda sam pokušao 5075 kao za sada neki, po meni, hibrid koji ima najveći potencijal i najbolji prosek daje od kad se pojavio. Međutim, ni taj nije mogao da skupi, naravno, svi ti dekabi što sam ja rekao su preskupi, ja non stop to govorim da oni nisu normalni, da oni nas pljačkaju, ali generalno kada pokušava se ostvari neka zarada, opet mora se pokušati barem sa tim vrhunskim hibridima ili raditi ono kao što ste vidjeli sa onim eksperimentima sa ovim kotobanjcem, pa rizikovati na maksimum. Uglavnom, vidjet ćete sad ovaj 4712, znači rekao sam to mi je neka 4. varijanta, imao sam tu još neku 3. varijantu, to ću vam posle reći. Uglavnom, za sada ovo kako je krenulo i kako ovo vidim kod Mike u prikolici i kako Mire mi pokazuje, za sad je to odlično. Evo, ostala još jedna brazda i njiva od 4 hektara tačno gotova. Ide dobro. Bilo je kukuruza, evo vidite 2 pune zmajevke dole, puna pronarka iza mene i u drugoj 1-2 tone. Tako da za sad sam zadovoljan čak i sa prinosom. I idemo na sljedeću njivu. Mire će otići, imamo tamo neku njivu preko kanala, ono znate gdje je onaj najveći breg. Tamo imamo preko kanala jedno jutro, to će Mire ići da ovrši, doneći u bunkeru, da mi ne spuštamo tu, pošto tu ne možemo spustiti, tu bi sprevrnuli. Tu je ogroman breg i nema šanse, ne smijem ja tu ići. Mislim, mogu bi ovuda ići, da spusti kroz moju njivu, ali kuda bi se posle vratio s punima, jedino da idem, pa ne može nikako. Pa jedan bio šroz tamo dole, da je... Da, pa da, 2 km, 3 da se voze. Uglavnom ništa, Mire će doneti u bunkeru, a vidjet ćemo da li ćemo snimiti malo detalje iz one brežine. Ako Mika bude raspoložen da sedne kod Mireta malo u ovu kabinu, pa da vidimo tamo iz one brežine kako će izlaziti tamo. Uglavnom, posle toga krećemo kući i ostaće nam još da uradimo onom čovjeku što smo radili uslužno, što vuče kući još 50-60 ari i za danas će biti dovoljno. Uradit ćemo nekih 10-11 hektara za prvi dan solidno. Će Rus moći da krene s ovih 16-17 tona ovdje, aha. Grebe, ali Rus je to, kakvi. Nemo, to je ta mašina. Već sam teo da zezam Miku, rekao sad kad ne mogu da krene. Ali loša moja procena. Verovatno ste prepoznali ovu njivu i ovaj breg. Naravno nisam mogao da vam ne prikažem detalje odatle, posebno zato što smo to prvi dan radili i odmah je bio ozbiljan izazov, međutim nije toliko bilo nekog straha.
Evo vidite kakva je sad to ozbiljna brežina. Međutim, zbog toga što je bilo suvo vreme, zemlja je utabana, ugažena i nije bilo opasnosti od nekog spusta. Malo me je brinulo penjanje prema gore, zato što sam mislio da postoji mogućnost da dođe do nekog kopanja kombajna i da neće moći da se popne uz ovaj uspon. Međutim, vidjet ćete kasnije da tu nije bilo problema, a imam jedno malo iznenađenje za vas. Ovdje ćete moći da vidite direktora Savu na novom radnom mestu, vidjet ćete ga kako je utovario ovdje đubre, stajsko đubrivo. On sada radi tu, pomaže na jednoj farmi i, radi, čovjek se zaposlio na toj farmi i kao što znate Sava je svašta naučio i dobar je verovatno i u ovom poslu. Uglavnom, neću vas mnogo više daviti, ostavit ću se da pogledate još ove detalje, pa nastavljamo sa videom redovno. Naravno, opet govorim, za ovu godinu, rekao sam vam, očekivao kada smo obilazili, ja sam rekao očekujem 50% od normalnog prosječnog prinosa koji je kod nas. Znači, to je od tih nekih 10,5-11 tona, ja očekujem 50%. Verovatno će se opet javiti neki ljudi koji su ili nemaju sreće i koji su imali sušu ili koji nešto nisu kako treba, pa će pričati, eto, ja sam imao 500 kila, ti si nezadovoljan sa 6 tona i to me uopšte ne zanima. Rekao sam, to su budalaštine, nikad se nisam poredio sa najgorima, poredim se sa onim najboljim i pokušavam da postignem da zaradim nešto. Uopšte me ne zanima da li neko imao 300 kila, 400, žalim slučaj, želim mu sve najbolje, ali ja se na to ne obazirem niti se merim sa takvim rezultatima. Evo, ostalo vam je ovdje možda još, šta ja znam, 15-20 ari. Ne znam da li odavde vidite, Mire nije dobro iskipao onu drugu prikolicu i nismo sigurni da li bi to stalo. Bez veze je nakipovo, stalno ide na dalju stranu, ne može da oceni gdje je sredina prikolice. Tako da sad idem možda i sa, možda bi stalo ovo sve do kraja, ali ajde. Mislim, svejedno ćemo dolaziti blizu ovaj kraj na kilometar od njive. Ništa. Teramo kući, pa se vidimo na vagi, da vidimo vlagi. Ova druga njiva je dosta lošija bila, ako je prvo bilo jedno 6800 otprilike je bilo po hektaru, ova druga je bila možda 5300-400. Znači isti dan je sejano, isti je hibrid, dekal 4712, sve je isto. Ta druga njiva nam je, ne znam, u posljednjih 15 godina mi je uvijek više rodila, ovo je prvi put u životu da je rodila manje. Šta se sad tu desilo? Ne znam, recimo tu smo prošle godine imali preko 5 tona po jutru žita, znači preko 8,5 tona po hektaru. Imali smo suncokret pretprošle godine dobar, za razliku od ove njive. Pojma nemam, ne mogu da otkrijem o čemu se radi, ali definitivno je dosta lošije.
15%, možda i 20% je lošiji prinos. Uglavnom ništa, Mire sad ide dalje da vrše uslužno, a mi idemo da merimo. Pa ću vam tačno reći kakva je situacija. Evo, kao sam rekao, Mire je katastrofalno iskipovao u onu drugu prikolicu i moglo je još tona da stane. Tako da ova sad tura je mnogo manje nego ona, skoro 1500 kg. Iako je ovdje malo manji hektolitar, to je to. Uglavnom vidjet ćemo sad kad Mika dođe, koliko će kod njega ono vagnuti. Evo vidite, ispod 13 je vlaga. Hektolitar jeste nešto lošiji, što je očekivano. Ajde Miću, kako na noge zadnje se penje? Ajde Lajka, ne boj se. Ajde Mar, ajde, kućo. Lajka se boji. Eto, imao sam najbolju nameru da snimim ovo, inače paš čuvar na silosima, ali nešto slabo reaguje na moje komande. Evo, neko je već bio preveliki optimista, tako da ima i vlažnog kukuruza. Morat će malo da se prosuši. Malo mi je prljavo ovo prednje staklo, ne znam da li vidite, eno, Mika je isto naterao, znači bez ovog dečka 25.600, to je nekih 16.300 u zmajevkama, tako da je ok, to je to, to je ono što sam očekivao, znači to je oko 34.500, znači 34.500 kila, 34.500 tone i tamo nek bude još 1,5 tona, znači oko 36 tona za sada. Znači sa nekih 10-ak jutara, to je 3 tone i 600 po jutru, to je 6.300 po hektaru. Više nego sam očekivao, međutim prva njiva je bila mnogo bolja, druga je srušila prosek, ali ne mogu da kažem da sam nezadovoljan, zadovoljan sam koliko sam očekivao, ovo je ispalo dobro. Sačekat ću da se ipak još Mika ovo izmeri, pa ću vam pokazati i time ćemo napraviti neki zaključak što se prvog dana tiče. Evo i Mika je iskipovao za minut posle mene, malte ne. Ide brzo, malo smo tamo napravili gomilu, ne znam da li vidite. 9200, valjda 40 ili 60 treba biti. Evo, 9240, kao što sam rekao. Sad nisam vidio koja je njegova vlaga bila, ali vjerovatno isto između 12,5 i 13,5. Tako da, što se vlage tiče, potrefili smo savršeno. Samo kad slušaš mene. 13,3 vlaga kod Mike. Nadam se da vidite. I 16.300, tamo kao što sam rekao, 34,5 tone, iako tamo je bilo još tona i po, znači 36 tona sa tih 10-ak jutara, 3600 kila po jutru, sve ono kako sam rekao, i 6.300 po hektaru. Za sad sam više nego zadovoljan sa prvim danom, ali rekao sam, malo sam se ono razočarao, zašto ona prva njiva koja sam očekivao da je lošija je bila odlična i bilo je skoro 7 tona, a ova druga koja mi je uvijek bila bolja je ovaj put bila lošija. Ništa, toliko, evo kupimo papir, Mika zavrća stranicu i teram. Hoćeš ti stati po ove, ili ćemo doći kolima? Po koje? Pa po kablove i to. Ja moram ići izduvam kombajn. Ili da mi dođi kroz baštu pa da ga izduvam u baštu. Ne, idi izdvoj, pravo si. Možda ja idem da uzem kablove, šta treba? A nemam pojma, hoću da vidim šta znam da treba i one žabice. Aj dobro, ali do 7 sati radi radnje. Uglavnom, aj, sad je 15 do 6 valjda. Ovo da ćemo stići. Aj ništa, onda idi izdvoj kombajn. Da, 15 do 6. Uglavnom, eto toliko za ovaj klip. Nadam se da vam je bilo zanimljivo da vidite prvi ozbiljan dan. Uradili smo oko, Mire sad treba da završi, ono trebalo bi da bude oko 11-12 hektara. Za prvi dan nije loše. Vozali smo se prilično, znači bili smo od 8-9 km su bile njive jedna od druge udaljene. Prinos vidite, vlagu vidite, vidjeli ste kukuruze, vidjeli ste kako kombajn radi. Ako do sad niste zapratili moj kanal, zapratite, ostavljajte lajkove, komentare, delite moje video snimke obavezno. Vidim u sljedećem klipu, pozdrav!